vidiš glavinjerice. Leđa opet, šta je ovo? Da, ja sam mislio da je baš neka ono pola kile. Ali nema veze, ček. Evo, ovo je već drugi Saša. Ono je bila Aleksandar Vidić, ovo je samo Saša Jovanović. I ti je z glavinjera. Stvarno ti je, ne znam šta se dešava što ona leđa. Ispod će da je grabuljava. Da. Ne možeš da je vratiš, da će da je snimati. Stvarno smo raj na zemlji, znači ovo nije normalno. Hoćeš ja da vratiš?